Otvaranje izložbe smo planirali za 15. januar u 18 časova. To je jedan veoma značajan datum i za srpsku istoriju i za rusku. To je dan srpsko-ruskog prijateljstva. Na taj dan je car Nikolaj saveznicima dao ultimatum: ukoliko srpsku vojsku ne prevezu u Grčku, da će se Rusija povući iz rata. Znači, zapadni saveznici nisu svojom namerom došli da pomognu srpskim vojnicima, nego zahvaljujući bratskom narodu, bratskom caru ruskom. Isto tako, na taj dan se proslavlja i jedan od najvećih ruskih svetaca, Sveti Serafim Sarojski. Tako da smo mi tu uzeli neku simboliku za sam početak tog našeg projekta. Plan nam je da izložba u Sremskoj Mitrovici bude publici prikazana 10 dana. Tokom tih 10 dana u prostoru galerije slika Gligorije Lazar Vozarević biće propraćeno programom, tako da je otvaranje ove izložbe u stvari samo početak. Mi smo to nazvali Dani ruske kulture u Sremu, gde smo tih 10 dana organizovali raznovrstan sadržaj. Većina, ali ogromna većina tog celoga programa je, su radili ljudi, što je veoma za pohvalu, su radili ljudi sa teritorije Srema. Znači, Ruma, Šid, Mitrovica. Ostali deo programa imamo samo jedno veče, gde nam je gost poznata dramska umetnica Ivana Žigon. Ovo ostalo je sve snagama sa ovog prostora urađeno.